bivša reality učesnica Marija Kulić redovno komentariše dešavanje u reality programu Elita 9, a njeni stavovi često izazivaju veliku pažnju javnosti. Ovoga puta osvrnula se na odnos Maje Marinković i Asmina Durčića, iznoseći tvrdnje da njihova veza nije zasnovana na iskrenim emocijama. Prema njenom mišljenju, njihov odnos je deo reality strategije sa ciljem da ostanu u fokusu publike i obezbede što veću pažnju tokom trajanja sezone. Njemu je bio cilj da po svaku cenu dođe do Maje, jer zna da je starleta, Stanina drugarica. Čovek je gledao reality, bio je zagrižen i znao je kako da napravi priču. Njemu je životna želja da bude reality igrač, on nije zaljubljen u Maju. Ostaće sa njom do kraja, ali i kada se završi sezona kako bi Staniji i Aneli dokazao da on navodno voli Maju. I to će tako da traje do sledeće sezone dok ne naiđe neka druga. Glasio je Marijin stav, nakon čega je dodatno oplela po Marinkovićevoj. Mene bi bilo sramota da sa tom devojkom imam bilo šta. Pola Beograda je zarazila polnim bolestima. Došla je u reality pa već je drugog dana jebao Marko Miljković. Bila je ružna, nosata, sa konjskim zubima, a onda je pare koje je zaradila u realitiju dala na operacije da bude lipa, a izgleda kao cvekla. Ona je toliko sad puna sebe i hoće da ponižava. Ona priča za nekog da nije psihički stabilan, a ona je kada se posađala sa Janjušem gola istrčala iza stana i tako išla ulicama. Kad je Peca ostavio kao slepicu na moru, polomila je sve po plaži. Ide po Budvi sa oženjenim pevačima, pa se posle krije od njihovih žena, istakla je Marija.